Ok, da mi je Satić, evo ga. Samo utičem štopericu sekund. Evo, počinjemo. Dakle, gde smo sada? Dakle, ja sam prebacio prozor, samo da se ja prebacim u toj prozor. Evo. Šta smo radili na prethodnom času? Na prethodnom času smo koristili VX Maximu da korišćenjem Symbolic Computation dođemo do sistema jednačina stanja, koji je bukvalno do modela stanja. To je sistem jednačina stanja i sistem izlaznih jednačina. I oni su dobijeni eliminacijom promenljivih, odnosno rešavanjem jednog linearnog sistema jednačina koji proističe iz tablo modela. Šta je prednost tablo modela? Lako se i rutinski se piše. Kirchhoffovi zakoni za napone se lako i rutinski pišu u zavisnosti od toga kako su razvučene grane. Kirchhoffovi zakoni za struje se uvek lako i rutinski pišu, ne morate da crtate stabla i tražite konture i nešto drugo. Dakle, to je što se Kirchhoffa tiče. Karakteristike elemenata se samo izlistaju. Koje elemente imate, izlistate im karakteristike elemenata i to je sve. I onda posle, kada formirate takav sistem, izeliminišete šta vam ne treba. Za sistem jednačina stanja, sve izlazne promenljive izbacite napolje. Za sistem izlaznih jednačina, sve izvode promenljivih stanja izbacite napolje. I ja sam vam sada u dve rečenice sumirao ceo postupak. Taj postupak je malo previše abstraktan, previše koraka ima, dok se ne naviknete. A onda posle kada se naviknete, to rutinski ide. Ovo je, po mom iskustvu iz Amerike, kad sam to ja učio i studirao, tamo bio dosta veliki problem studentima, jer u to doba Symbolic Computing sam koristio samo kroz Derive. Ja, ovi drugi nisu koristili. Jednostavno, način dolaska do sistema jednačina stanja za netrivialne slučajeve, gde imate puno parazitnih elemenata, nije bio toliko jednostavno. Ok, ono što sam uradio prošle puti u mom favorit programu VX Maxima, koji je malo modifikovan sada, pa kažem, ti blanko problemi postoje, zato nemojte da kucate višak blankova i VX Maxima radi bez greška. Sljedeći korak je nešto sasvim moderno, a to je Sage. Evo ovde je oznaka, dakle to je Sage Math 9.0, sad je aktualna verzija 9.2, ali još uvijek nije u Ubuntu repozitorijumu, a ja nemam neku potrebu sada baš da radimo. Specifičnost. Kada prvi put koristite neku promenljivu gde se ne može dynamic typing ustanoviti odmah, morate da je definišete kao simboličku promenljivu. I ova prva linija vam definiše promenljive i1, i2 i i3 kao simboličke promenljive sa imenima i1, i2 i i3. Ovde ne morate, mislim, da kucate zapete, dovoljno da koristite blanko kao separator, ja sam ovako napisao, možete da ih definišete svaku u posebnom redu kao var, kao variable, ovako je meni bilo najjednostavnije i to sam ovdje. Sljedeća stvar je Kirchhoffov zakon za struje, evo ga. Da, on je malo sad ekspandovan, sad polako, sve ćemo objasniti. Dakle, E1 je prvo jednačina. Evo ga, prvo jednako. Ovo jednako je dodela vrednosti u Sage-u, kao i u Pythonu. A ta jednačina je da je i1 plus i2 jednako 0. Međutim, to nije u pitanju dodela vrednosti, nego izražavanje jednakosti. Zato se piše 2 puta jednako. U početku ćete tu jako često da grešite, jer ćete kao maksimi da stavljate dvotačku za dodelu vrednosti i jednako da bude jednakost. Malo je drugačije u Simpaju, malo je drugačije u Sage-u, evo i da ovako. Show E1 vam pokaže tu jednačinu. Mogu posle da uradim još neki show. Posle možemo da dodajemo, to ću ja verovatno da ukrasim i da vam okačim na sajt, kada se završe predavanje, da dodam nekoliko ovih comment cells, da malo to iskomentarišem. Neću sada to da radim, to sam uradio online sada na maksimum. Dakle, ovo je prva jednačina. Kad hoćete da prikažete tu jednačinu u LaTeX formatu, kažete samo show E1, evo je show E1. Druga jednačina je minus i2 plus i3 jednako 0. I tu završavamo sa jednačinama po Kirchhoffovom zakonu za struje. Evo ovde da dodam below još jednu ćeliju i ta ćelija može da bude show od E2. Dobro, sve se reguni. Show E2, show E2, nije definisano, nije definisano, ovo rano. Jedno samo se. Ok, start. Hop.
što se ove buni za E2, ja ne znam, zato koji ja sam ukucao isto kao show E1. Čekajte, vidim, ovo je baš mi je čudno šta je, ali... Nisu izvršene prethodne ćelije, verovatno nije urađen restart, zato što je to jedan. Dakle, dvojka, trojka, evo je, četvorka, i sada kad uradimo, evo, vrte, sve se da prikaže. Evo, gotovo. Dakle, to smo završili. Sljedeća stvar je Kirchhoffovi zakoni za napone. Prvo da definišemo naponske promenjive, evo ih. Onda da definišemo potencijale čvorova, jer su nam i oni potrebni za tablo model da bismo izrazili Kirchhoffov zakon za napone. Onda, treća jednačina je da je U1 jednako V1. Četvrta da je U2 jednako V1 minus V2. Peta da je U3 jednako V2. Dakle, ovim smo završili i Kirchhoffove zakone za napone. Sljedeća stvar je da uvedemo parametre koji karakterišu karakteristike elemenata kao simboličke promenljive. To su EG, elektromotorna sila generatora, otpornost otpornika R i kapacitivnost C. Dakle, EG, R i C su variables sa imenima EG, R i C. Okay. Prva karakteristika elementa U1 jednako, čekajte samo da ja izvršim to, evo ga, da je U1 jednako EG. Onda E7 je sedme značine da je U2 jednako RI2. I sada moram da definišem kao novu promenljivu. Dakle, to je trik u celoj ovoj priči, da izvod promenljive stanja definišete kao neku dummy variable, kao novu promenljivu. Ta nova promenljiva kaže DU3 je promenljiva koja je DU3. Ja sam mogu bilo koje slovo da stavim, to je nova promenljiva. I onda mi je E8 da je I3 jednako C puta ta nova promenljiva. Time sam broj promenljivih povećao za 1, međutim neće ništa strašno da se desi. Zašto? Zato što će to da pređe u sistem jednačine stanja i onda ćemo tamo da ubacimo d po dt i broj jednačina će se poravnati. Dakle, kada dođem do kraja, kada rešim po DU3, ja ću da se vratim na to da je u pitanju stara promenljiva, stari napon U3, samo diferenciran po vremenu. Polako, vidjet ćete. Ok. I šta sad imam? Ja sam s ovim DU3 povećao broj nepoznatih za 1. Koliko imam jednačina, kao što sam očekivao, imam ih 8. Evo ih 8 jednačina. Sada definišem vektor x, to je U3. Definišem vektor y, to su izlazne promenljive, to su i1, i2, i3. U1, u2, preskačem promenljivu stanje U3, v1, v2. Hajde vidimo koliko ima x i y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, kao što imate broj jednačina. Dakle, imate 8 jednačina, imate ukupno 8 promenljivih stanja plus promenljivih izlaza. Dakle, broj jednačina koje imate je jednak zbiru broja promenljivih stanja i izlaznih promenljivih. E sad, nova stvar koju ubacujemo, kažemo ovako, da dx, novi vektor, vektor izvoda promenljivih stanja DU3. Ovo i ovo. Za sada niko nije spomenuo da je ovo DU3 izvod. To je nova promenljiva. I to je sve. Ona figuriše u karakteristici elementa ovo. Ok, U je vektor pobudni, on se sastoji iz EG. Ok, to je to. Sljedeća stvar je DX je T. Ok, i sad, polako, šta sam uradio? Ja sam promenljivo i T dodelio vrednost DX. Onda sam tu promenljivu t, koja je lista, ekstendovao za y i prikazao sam koliko je to t. E čekajte, ovde nismo izvršili nešto ranije, sad ne znam šta je to, 15, 16, 17, 18, no, verovatno ovo ćemo da izvršimo, to je 20, dobro, ovo će bude 21, 22, i evo sad će da bude izvršeno sve redosledno, evo. Dakle, DU3, pa onda idu promenljive izlaza, i1, i2, i3, u2, U1, U2, V1, V2, tako je, promenljivih stanja ovde nema. I što ću da uradim sad? Ja ću da rešim sistem po tablu modelu, po vektoru T. A taj vektor T, odnosno lista T, obuhvata sve promenljive tablu modela, međutim, umesto promenljive stanja, nalazi se izvod promenljive stanja. Na taj način kad rešite, dobijete prvo izvod promenljive stanja, pa onda dobijete izlazne jednačine. Sljedeći korak je da izdvojite jedno drugo. Dakle, jednačina stanja je S od 0, dakle ova prva jednačina koja obuhvata DU3. I onda ću da uzmem i to da ekspandujem i dobijem jednačinu stanja. I evo, to je ono.
On vam kaže odmah i gde je ID value, gde je stabilnost, gde se pol nalazi, tu ću vam pokažem posle kada budem to ručno malo se vratio na tablu, ali o tom potom, bit će toga još na ovom času, tako da pitanje stabilnosti i one A matrice, koju čini samo ovo ovde, a B matricu će činiti ovo, polako, pokazat ćemo to. To može vrlo lako da se identifikuje, gde je A matrice, gde je B matrice, itd. To ću možda posle govoriti, vidjet ćemo. E sad, jednačine izlaza su od prve jednačine, kada sam završio s jednačinom stanja do kraja. I onda sam ih ovde ekspandovao. Evo pogledajte, I1, I2, I3, U1, U2, V1, V2. Svi su izraženi u funkciji EG ili promenljive stanje U3. I to je to. I gotovo. Time ste dobili model stanja. Dakle, kao što vidite, rutinski trik je da uvedete novu dummy variable koja je izvod promenljive stanja i da rešite sistem po izvodima promenljivih stanja i po izlaznim promenljivim. A ono što vam se vodi kao nezavisne promenljive su promenljive stanja i pobudni vektor. I to je sve, ništa više. Promenljive pobudni vektor, to sve kažem. Ok, dakle sada je ista stvar urađena, dakle samo da ja to sevnem i da sam to sevnem, pod nekim pristojnim imenom, verovatno ne. To ću morati da ja proverim posle, dakle, file save as, to će bude state space povlaka 1. Mislim da će to bude pojede, ok? Ok, to smo završili. Ok, to je to. Dakle, sada to imam. Šta sam hteo? Hteo sam da vam pokažem stabilnost sistema. Evo, sad ću to da uradim, dakle, potrebna mi je ova jednačina, samo da ja prepišem, znači DU3 je jednako EG kroz RC minus U3 kroz RC. Vraši. Vraćamo se sada na prikaz table, samo dok ja to pronađem, evo ga. Evo ga, prikaz table, tu smo. Dobro, jedan od dvomastera, nadamo se da piše. I šta je rekla jednačina stanja? Jednačina stanja je rekla sledeće. Kaže ovako, DU3 je jednako minus U3 sa RC plus EG kroz RC. Ok, baš je. Hajde vidimo. Kako ćemo to da napakujemo na sistem jednačine stanja? Dakle, D po DT od matrice U3. Ta matrica U3 vam je X. X matrice ili x vektor, je jednako minus 1 sa RC. Ovo je matrica koja ima dimenzije 1 puta 1. Nju množite sa matricom koja ima dimenziju 1 puta 1, to je U3. I ovo je vaša A matrica. Ta A matrica vam nosi svu informaciju o sopstvenim frekvencijama sistema i o stabilnosti sistema. I onda imate još plus, pa ide matrica B, a ona je 1 sa RC puta EG. Ovo EG, dakle, ovo je X, dakle, X sam već označio U3, ovo je U, a ovo je matrica B. I time smo završili sistem jednačina stanja. E sad se postavlja pitanje, a šta se događa sa sopstvenim frekvencijama? Dakle, kako se nalaze sopstvene frekvencije i kako se vidi stabilnost sistema? Aha, evo ga A, šta je? Dakle, meni treba S puta I, S puta I, to je matrica koja je samo jedna jedinica, ništa više. Minus A, aha, to znači bit će plus matrica 1 sa RC, je li tako? I to treba da bude jednako ovo, matrica 1 puta 1 koja je 0. Očigledno da ove uglaste zagrade koje označavaju matrice, a ne indekse u Pythonu, ne znači više ništa. Dakle, to je potpuno skalarni način. Prema tome, S plus 1 sa RC je jednako 0, odnosno S je jednako minus 1 sa RC, odnosno vama se pol nalazi na negativnom delu realne ose, evo ga sigma, evo ga i od omega, i ovde se nalazi vaš pol u minus 1 sa RC. I kolo je stabilno. Znate koja je njegova sobstvena frekvencija? Njegova sobstvena frekvencija nije imaginarna, dakle nije u pitanju sinusoida, nego minus 1 sa RC. I ona rezonantna frekvencija koja bi pobudila ovo kolo da imate rezonansu, to je bilo recimo da je EG pod T jednako neko EG0
puta E na minus T kroz RC. Ovo je pobuda koja tera u rezonansu ovog kola. Do čega će to da dovede? Neće nikakve eksponencijale u rastu biti, ništa neće da bude eksplozivno, jedino ćete imati u odzivu sekularni član. Probajte da rešite ovo kolo. Dakle, da ga rešite ovako, D U3 po DT je jednako minus U3 kroz RC plus EG0 kroz RC E na minus T kroz RC. E sad ovo vratite u vaš zadatak iz praktikuma i softverskih alata u elektronici i kada to vidite šta će da bude, dobit ćete da vam U3 ima komponentu na E na minus T sa RC i komponentu, dakle, bit će vam da je U3 od T neko, e sad opet nije zgodan parametar A, zato što ćete misliti da ima neke veze sa matricom, neka konstanta koja će da se zove, ajde neka bude konstanta 1, puta T, puta E na minus T kroz RC, odpišete, i plus K2 E na minus T kroz RC. I ovaj sekularni član, ovo T, će zapravo da vam kaže da se nalazite u rezonanci. Dakle, toliko oko ovog jednog primjera. Kao što vidite, sistem jednačina je ogroman, ali sistem jednačina koji je ogroman se preveo na retke matrice. Jer sistem je 8 puta 8, međutim ovde samo dva koeficijenta su ne nula, dva koeficijenta, dva koeficijenta, 3, 2, 2, 2, 2. Dakle, vama je vrlo retko popunjena matrica i vrlo lako se ukucavaju ove jednačine. Stoga, jedan metod za dobijanje jednačina stanja smo završili. Morat ćemo sada da uradimo nešto što se tiče numeričke analize, ali da bismo uradili numeriku, moram da jednačine koje se nalaze na levoj tabli prepakujem u matričnu formu, što znači da moram da obrišem desnu tablu. Stoga, pauza za brisanje desne table. Ok, nastavljamo. Ja kliknem ovde, jeste, kliknu to, e sad ovako. Moj sledeći problem je, hoću ovo da uradim, ali numeričkom analizom. Dakle, neću simbolički, nego hoću u nekom Octave-u ili u nekom Pythonu da uradim rešavanje sistema, odnosno svođenje na sistem jednačina stanja. To će nam biti potrebno i za sledeći korak, a to je kada budemo razmatrali algebarske degeneracije. Prva stvar šta ću uraditi, sećate se tablo modela. Evo ga tablo modela. Ja ću da uradim reordering. I taj reordering je osnovna stvar koja se teško opisuje, ja bar ne znam neki način, da to na jednostavan i očigledan način napišem studentima kako da naprave taj reordering. Dakle, taj reordering se lako može napisati algoritamski, ali se dosta teško može neku matričnu formu, neku gotovu formu uzeti. Hajde vidimo prvo što znači reordering. Prvo, kad radim sistem jednačina stanja, ja moram da dobijem dx po dt. Šta je dx po dt? X je u3. Dakle, moja prva promenljiva je du3 po dt. I to će biti ta du3 variable koju sam uveo kao dummy u prethodnom izvođenju. Ok. Posle toga ređem jednačine promenljive izlaza. Promenljive izlaza su i1, i2, i3, ok, onda u1, U2, U3 nije, zato što je U3 promenljiva stanja. Onda V1 i V2, dakle V1 i V2. V1, V2. Ok. To je to. E sad ovako. Posle toga ću da dodam x vektor. Dakle, x vektor je U3. Dakle, ovako. Prvo, ovo je dx vektor. Ovo je y vektor. Koliko se ovde vidi da je y, i ovo mi je x vektor. Dakle, oni se nalaze tu. Ovde ide right hand side. Right hand side vektor, ajde da stavimo ovde dve vertikalne crte, to su, uobičajeno se to piše sa dve vertikalne crte, a posle ćemo malo to da preteramo. Ne volim što su dve, jer ću morati da ih brišem, i ovde će biti rhsv. Rhsv. Neću da pišem ponovo da množim svoj vektor, i neću da pišem jednakost. Dakle, jasno mi šta je. Ja pišem veliku tablo matricu, dakle, ovo ovde će biti velika tablo matrica, a ovo će biti cet matrica od tabloma. Vaši. Šta je urađeno? Urađen je reordering, tako što su prvo navedeni
izvodi promenljivih stanja, potom promenljiv izlazak i potom promenljive stanje. Vodite računa da vam je n tablo modela jednak broju jednačina stanja, dakle ns, plus n izlaznih promenljivih. Dajte da se ne gađam čas srpski, čas engleski, dakle neka bude n output variables. Ajde da proverimo to. Output 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osma je jednačina stanja. To je to. Koliko ovde imamo promenljivih? Ovde imamo promenljivih n stanja, n output, n stanja. Dakle, ja imam n stanja više nepoznatih u ovom sistemu jednačina nego što ću imati jednačina. To je fakt koji ćemo da rešimo posle. Sledeća stvar je, treba da napišem to u matričnoj formi. I1 plus I2, I1, 1, I2, 1, tačka, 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 right hand side vektor je nula za Kirchhoffov zakon za struje. Minus I2, minus 1, plus I3, plus 1, ne, čekajte, nemojte plus ovaj da pišem, jer ako krenem da ukrašavam to sa plusevima, to neće kraja biti broju simbola ovde. Dakle, 1, tačka, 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 tačka. Dakle, i to drugo jednačino smo završili, dakle, ovo ovde su dva komada k za s. Onda posle toga idu k za novi, U1. Evo ga ovde I1. Kod DU neće ništa da bude, kod struje neće da bude ništa. U2 ništa, U1 jednako V1. Dakle, ovde ide minus 1, tačka, tačka, tačka. Druga je da je U2, evo ga ovde 1, jednako, znači minus 1 kod V1 i plus 1 kod V2. Znači ovde 1, tačka, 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 tačka. Onda sledeća jednačina je da je U3 jednako V2. U3, vidite, ovde nisam napisao U3. Dakle, U3, evo ga ovde U3, 1, to je jednako V2, znači V2 minus 1, tako. I to smo završili i ovo istačkiramo sve. I ovde je tačka i ovde je zaboravljena tačka. Dakle, ovo ovde, ovih koliko ima, tri jednačine su KZN. Kirchhoffovi zakoni za napad. Onda, šta mi još treba? 3 i 2 su 5, još 3 jednačine za 3 elementa po karakteristikama elementa. Za prvi element U1 je jednako EG. U1, evo ga ovde 1, ovo su sve tačke. I ovde je EG. Sledeća stvar je da je U2 minus RI2 jednako 0. U2 je 1, I2 sa minus R, minus R, tačka, tačka, kod I2, dobro, U2, dobro, provereno, i ovde 0. I treća jednačina je da je C puta DU3 po DT, dakle ovde je C, DU3 po DT, minus I3, minus 1, tačka, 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 jednako 0. Ovo je kraj. I ovo je vaš tabula. E sad, tu postoje dva pristupa. Jedan pristup kaže sledeće. Taj pristup kaže, ja ne mogu da se mlatim da je reduced row echelon form na dve matrice, pa da ja to nešto, nego da ja to prevežem na jednu matricu. Dve su mogućnosti. Jedan pristup kaže, obrišemo ove dve vertikalne crte i sa desne strane promenimo znak. Drugi pristup kaže, prebacimo dve crte ovde, pred x vektor, i promenimo znak na ovom delu, gde vam je x vektor. Ja ću sada, kao jednostavnije, da uradim brisanje ovoga, jer mi je to sad grafički lakše, međutim ima razloga da se uradi suprotno, nulama neću da menjam znak, a ovde ću da napravim minus 1. I ovo je jedna matrica koja meni karakteriše sistem. Ova matrica mi drži sve podatke o jednačinama o celoj interkonekciji u sistemu. Koliko tih jednačina ima? Eda, KZN, ovo su karakteristike elementa. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pazite ovo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do ovde može da se reši. Pa pogledajte. Ja rešavam sistem po y vektoru i po dx vektoru, a kao right hand side, kao nezavisne promenljive, tretiram x vektor i pravi right hand side vektor nezavisne pobude, odnosno u vektor. I to je to. E sad, šta ja moram da uradim?
ja treba ovo da svedem na reduced row echelon form. Ovo će da bude malo mučenje i to možete da uzmete i da sprovedete ručno. Međutim, to je jezivo gušenje. Dakle, sada to da radim na volitskoj tabli, napravio bih 350 računskih grešaka. Zato sam ja pokrenuo Octave i sad ćete vidjeti kako to izgleda u Octave. I šta se događa u Octave? Ok. Prvo, Octave je numerički program, ali pre toga da se ja prebacim na prozor i to će biti... samo sekund. To je komandna linija, samo koja komandna linija? Pogodio sam i komandnu liniju koja je, imao sam sreće. Samo da je uskočim u tu komandnu liniju sada. Ovo nije ta. Ovo je sada. Evo, sad sam ja u tom prozoru. Dakle, HOS. Imam već rešen ceo sistem. Dakle, prva stvar koju sam uneo je bila tablo matrica. Evo je ta. Nije to bilo prvo. Kontrola. Dakle, prva stvar koju sam uneo su vrednosti za R i vrednosti za C. C je bila kapacitivnost. Zaboravite. Zaboravite celu stvar. Dakle, sad imamo problem. Zato što sam sa C nazvao kapacitivnost kondenzatora i C matricu. Baš, nema veze. Ništa. C je malo, je bilo 100 mikrofarada, to će biti 100 E minus 6. To je to. Ups, nisu ovo ovi, nego su nule. Evo ga. I sad je R veliko, zvezdica C malo, jedna sekunda, to je u redu. Dakle, C je već gotov rezultat, ja sam preimenovao promenljivu C. I šta je bilo? Ja sam unosio malo po malo, sad možemo da uzmemo da se vraćamo. Šta sam ja radio? Malo po malo sam unosio tu matricu sistema. Međutim, kada sam unosio matricu sistema, pogledajte, koristio sam, evo ovde, R, pa sam verovatno u sledećem redu koristio C. Evo ga, to je to veliko C. To veliko C sam kasnije greškom preimenovao, jer je to postala matrica C. Međutim, rezultat tog unosa, koji je teško gnjavljenje, pa nema potrebe da radim ponovo, je T matrica. Ovo je tablo matrica, onako kako je bila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jednačina. I šta je ova deveta? Deveta, tačno. Ovo mi je ono što se množi sa d po dt. Dakle, to je dx, dakle, izvod. Proširujuća kolona, gde sam sa izvodom promenljive stanje, odnosno promenljivih stanja u opštem slučaju, proširio i započeo tablo model. Dakle, imam 9 kolona, umesto 8, dakle, nt plus 1, a ukupan broj jednačine je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sljedeći korak je da tu T matricu dopunim sa onom kolonom s right hand side vektorom, tako što ga prebacim na levu stranu i onda sam dobio TZ. Evo ga. I to je to. Dakle, pogledajte, ovo minus 1 mi je na mesto EG koji sam rekao neka bude 1, nema veze. To će da bude vrednost 1 u datom trenutku. Ok. I sad imam 8 jednačina, i tih 8 jednačina je sa 10 promenljivih, da ne kažem nepoznatih ili promenljivih. Ok, to je to. Sljedeći korak je, samo da vidim kako se zove jednačine, ako sam ja to zaboravio, RFTZ. Sljedeći korak je, ok, kontrolal, TZ sam formirao. Pokazao sam vam kako to je formirano i tamo. Sljedeći korak je da uradim RF od TZ. RF TZ od TZ. I šta će to da uradi? Ba, evo pogledajte. Ovde sam imao neki mali koeficijent, dakle nemam više samo integer, imam i floatove koji se nalaze dole na dno. On se popeo sada u reduced row echelon form gore na vrh i postoji jedinica. Ovde neka jedinica je došla na mesto 2, pa 3, pa 4, pa 5, pa 6, pa 7, pa 8. Dakle, prvih 8 kolona vam ima pivote. I prvih 8 kolona su vam kolone koje vam sa tim pripadajućim vrstama čine jediničnu matricu. Dakle, pogledajte, sve ovo ovde što zaokružujemo, ova 8 puta 8 matrica nije ništa. To je jedna obična jedinična matrica. A A matrica, B matrica, C matrica i D matrica se nalaze ovde. Gde se nalazi A matrica? Ovo ovde, ovaj član je minus A. Ja sada kada bih ovo prepisao, ali ja ću vam to posle označiti samo, dakle, kad uradim RF, pokazat ću vam gde je minus A, dobro, to je minus A.
ovo će biti minus b, ovo ovde, e sad, to su ovaj deo kolone, je minus c i ovaj deo je minus d. Te ću to sada da vam prepišem na tabli. Ovo je sad malo teže da se prati, you would excuse me, ali ne znam kako drugačije to da izvedem. Evo mi se ovdje na tabli. Dakle, šta ću da uradim? Ja ću da uradim rf od toga. Dakle, kad ja uradim reduced row echelon form od ovoga, ja ću da dobijem jediničnu matricu. Jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde i jedan ovde. Dakle, evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vaše. Ovo su mi jednačine stanja. Dakle, to su state equations. A ovo su mi jednačine izlaza. Output equations. Ok? To je to. E sad pogledajte, ovo množi x vektor, a ovo množi u vektor. To sam mogu da napišem crnom hemijskom, crnom flomasterom, međutim nema veze sad. Kada ste sveli na reduced row echelon form, ovo ovde što će da ostane je minus a matrica. Ovo ovde je minus b matrica. Ovo ovde je minus c matrica i ovo ovde je minus d matrica. Kako njih identifikujete? Dakle, koliko ovde ima kolona? NS plus N output variables. A to mi sve ukupno jednako NT. Kolika je dimenzija tablo modela? 8. Ovo ovde njih ima NS, koliko ima promenljivih stanja. Ovo ovde right hand side vector je napravljen kao right hand side vector. Mogli ste da ga napišete kao onu P matricu koju sam vam pričao ranije, matrica incidencije izvora, ali ovo ovde će da vam obuhvati n ulaznih promenljivih. Ovde imate samo jednu ulaznu promenljivu, samo ove EG, pa nije zbog toga, to nisam ispričao, nije zbog toga nikakav problem. Dakle, dobijate kao da je postupak formalan, kao da je potpuno formalizovan. Međutim, ovaj right hand side vektor možete da napišete da je RHSM, right hand side vektor, jednako matrica P, to sam vam pričao kod modifikovane nodalne analize. Matrica koja vam povezuje right hand side vektor puta U vektor. Okay? Kako bi ta matrica P izgledala u našem slučaju? Ta matrica P u našem slučaju bi izgledala ovako. P je jednako. Gde mi se javlja EG? Na poziciji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro, na šestici. Znači 0, 0, 0, to je 3, 4, 5, 1, 6, to je 6, 7, 8. Ok? To je to. Sačekajte samo da ja to malo ulepšam pa da završim. Dakle, to je to. Ok. Spustim to dole. Spustim to dole. Ok? I to množim sa u vektorom. To množim sa u vektorom, a taj u vektor je eg od t. Dakle, korak koji sam ispustio da vam kažem ovde, a ispustio sam zato što mi nije bio potreban, jer mi je jednodimenzional vektor ulaza, da predstavite right hand side vektor kao p puta u. Dakle, ovde RHSV, dakle ovo ovde će vam biti p puta u. To će da još u slučaju više promenljivih ulaznih bude matrica. Dakle, bit će još veća matrica na kojoj radite reduced row echelon form. Ovo može da se parsuje. Ovo može da se uprogramira. Eto vam challenge koga interesuje, neka uprogramira to i kaže ovako, ja polazim od net liste i hoću za bilo koju net listu, to naravno date popisane elemente i koje je što drugo, da dobijem sistem jednačine stanja. To je potpuno algoritmizovan, potpuno šablonizovan, potpuno idiotski postupak koji mašina bilo koja radi bolje od čoveka. Kažem, ono što nisam formalizovao za sada, za vaše potrebe, to je da right hand side vektor prikažem kao p puta u vektor. My point cele ove priče je da je problem formiranje sistema jednačina stanja problem koji je problem linearne algebre.
i da taj problem nije nikakva pamet. Ne morate ništa da vi crtate neka stabla, grafove, izražavate. To je jedna potpuno rutinska procedura koja može da se uprogramira, a vi ako hoćete da vežbate programiranje, eto vam prilike, bodovaćemo vam za ispit, vežbajte programiranje. Ima sad još nešto. Ostala je A matrica koja je bitna za stabilnost, B nesrećna matrica C koja se zove isto koju kondenzator. Hajde da se vratim sada na prozor i da li je to dobar prozor, jeste. Ok. Ame, ja sam sad u tom prozoru. Dakle, identifikovali smo gde mi se nalazi minus A, to je ovo. Minus B, to je ovo. Hajde da vidimo sad kako oni izgledaju. A je minus 1. B je 1. C je od ove minus 0,0,0,10 do dole, C, evo ga C vektor, i B matrica, isto vektor, da, to je to. Dakle, dobili ste model stanja. Time ste završili posao. Međutim, ja vam spomenuo da je matrica A ključna matrica da biste vi odredili stabilnost sistema i sobstvene frekvencije sistema. Hajde da vidim sad kako će to da ide sa jednodimenzivnim sistemom. Eigenvalues od A matrice. Mislim da se ovako kaže, ups, šta kaže? Kaže minus 1. Dakle, vama je sobstvena frekvencija ovog sistema na minus 1 sekundi. Sistem je stabilan, nalazi se na negativnom delu realne ose. I to je to. Da li može ovde se kaže eigenvektor? Nisam siguran, ne mogu sad da se setim. Ne, nije eigenvektor, nemam pojma. Hell od eig, to zaboravi čovek ako ne koristi vrlo trenutno. Aha. VV lambda je eig od A, dakle to je eigenvalues i eigenvectors. Dakle, kažemo ovako, V zapeta malo L je jednako eig od A, da vidimo što će to da mi kaže, nije eig, nego eig. Ups, V je nedefinisano, aha, matrica, excuse me. Nismo u Pythonu, pa da koristimo tuple. To mi je muka sa više programskih jezika, vi ste tako. Evo vam ga eigenvektor. Eigenvektor je jedinica, dakle, bilo šta, to vam je demi-variable. Dakle, nemate nikakve međusobno prevezivanje. Obično, ako je potpuno regularan sistem, eigenvektore kad naređate, dobit ćete jediničnu matricu. Međutim, tu sad ima nekakve komplikacije, neke Jordanove forme i koje što drugo, ali to polako doći ćemo i na to. I evo ga L, to je sobstvena frekvencija sistema minus 1. Ok, dakle, ovo je save ss-1, da mi ostane za sledeću godinu, ja se nadam samo da ću znati kako sam nazvao failove. A da, bit će video snimak pa ću moći da naći. Ok, vraćamo se sada na prozor, da vidimo što još mogu da vam kažem. Dakle, ja sam već rekao, dakle, videli ste numeričko i videli ste simboličko izvođenje sistema jednačina stanja. Ok, to je to. Ovaj sistem je potpuno regularan i on može da se svede na sistem jednačina stanja bez algebarske degeneracije. Nikakve probleme nemate. Nikakve singularitete ovde nema. Međutim, ja ću da uradim jednu sitnu stvar. Sitna proba. Će biti ovo. I odjednom će ceo sistem da se raspadne. Sistem će da postane sistem nultog reda i imaće algebarsku degeneraciju. Kako će to da pogodi naše jednačine stanje? Vidjet ćete da neće moći da se sistem opiše ovakvom formom jednačine stanja, nego će da vam se pojave i izvodi ulaznih promenljivih u izlaznim promenljivim. Da bismo to uradili, koliko mi je još ostalo 7 minuta, to se već prošlo sigurno sa probavima vremena, hajde da uradimo samo da napišemo tablo model, ništa drugo neću moći da uradim na ovom času, da ne probijam vreme baš previše i da tu stanem. Dakle, kolo koje sledeće analiziram je najjednostavnije moguće kolo koje će da mi pokaže algebarsku degeneraciju i sad hoću da se pozabavim tim. Da vidimo šta nam pravi algebarska degeneracija i kako ono može da pravi izvode ulaznih promenljivih, nezavisnih ulaza. To je jedini način kako možete napraviti diferencijator. Ok, evo vas. Kako izgleda kolo? Evo ga, EG. Onaj kratkospajač neću da vučem, ovdje će biti čvor broj 1. Ovo će biti grana broj 1, ovo će biti grana broj 2. Grana broj 2 je kondenzator C. I šta ću da uradim? Polazim od tablo modela. Sad vam je jasno zašto sam pričao priču, toliko sam izgušio sa tablo modelom. Tablo model je najlakši za pisanje.
potpuno sistematičan, potpuno jednostavan, samo gledate kolo otprilike kao da pišete net listu, ništa nemate da mislite. Dakle, Kirchhoffov zakon za struje, čitaj polako. Nn minus 1 je jednako 1. Nb je jednako 2. N tablo modela je jednako 2. Nb plus Nn minus 1, što je jednako 2 po 2, 4 i 1, 5. Ok, Kirchhoffovi zakoni uputno će biti pete značine, Kirchhoffovi zakoni za struje kažu I1 plus I2 je jednako 0. Kirchhoffovi zakoni za napon, to će biti dve jednačine za dve grane. Kaže prvo da je U1 minus V1 jednako 0. Ja ih direktno pišem, ali ne moram da ih pišem direktno. Ne znam, neka bude tako. I da je U2 minus V1 jednako 0. Dakle, već sam ih sve, prebacio sam sve promenljive na levu stranu. Sve nepotrebno. Karakteristike elementa. Karakteristike elementa su, prvo, za izvor U1 je jednako EG od T, ako hoćete, i za kondenzator kaže C DU, koji je to 2, po DT, minus I2 je jednako 0. Dakle, ovo vam je right hand side vector. Ok, to je to. I šta sad je sledeći korak? Sledeći korak je da uzmemo to, da naplakujemo matricu i da pokušamo da izvedemo model stanja. Šta još mogu da uradim? Mogu časkom da napišem tu matricu i tu ću da stanem, dakle toliko mi je vremena ostalo. Kako radim? Pa isto kao što sam radio ranije. DU2 po DT. To je prvo promenje. Pa onda je promenjivo izlaze. To su I1 i 2. U1 jeste. U2 nije. Onda ide V1, je li tako? Dakle, to je promenljivo izlaz. Dakle, koliko ih imam? 1, 2, 3, 4, 5. I još treba da dodam promenljivo stanje, to je U2. Dakle, ovo ovde je dx vektor. To je ovaj deo. Ovaj deo je y vektor. 1, 2, 3, 4 komada jeste. Ovo je x vektor. Da je jednako, dakle, evo to. Sad ide pet jednačina. To će da se množi, sad mi je lako da to napišem, sa du2 po dt, i1, i2, u1, v1, u2, zatvorim, da je jednako. E, ajde napišem p matricu, jednom, puta u vektor. Kako izgleda u vektor? U vektor je samo eg. Evo. Dakle, ovo je U vektor, ovo će biti P matrica. Ok? To je to. Gde smo sad? Valjda će da stane pet jednačina. Dakle, Kirchhoffov zakon za struje. Jedna, druga struja. Jedan, jedan. Ovde tačke. Drugo, U1 minus V1. Jedan, minus jedan, tačka, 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 tačka. Onda, U2, jedan, V1 minus jedan. Dakle, završili smo sa Kirchhoffovim zakonima za struje, za napone i još dodam dve karakteristike elementa. U1, evo ga ovde, 1, točka, točka, dobro, nisam mogu da racionalim toliko sa prostorom. I šta imamo još? Imamo C, du2 po dt, znači ovde ide C, minus i2, ovde ide minus 1, tačka, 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 tačka. Da je jednako, P matrica ima samo u karakteristici elementa idealnog naponskog izvora U1. Dakle, samo ovde na visini U1 će da ima jedinicu 0, 0, dakle 0, 0, 0. To su prve tri jednačine, pa onda jedna jedinica i jedna 0. Evo ga. Evo sad imate i P matricu. I sad šta bi trebalo? Trebalo bi da uzmemo ovo da svedemo na reduced row echelon form. Šta će da se desi? Desit će se to da nećete u jednoj od očekivanih kolona, a te očekivane kolone idu do ovde, u ovoj zoni, nećete imati pivot. I da biste izvršili eliminaciju, vama će pivot da uskoči u promenljive stanje. Kada pivot uskoči u promenljive stanje, tada jedna od promenljivih stanja nema više diferencijalnu jednačinu koja karakteriše, nego biva povezana sa ulaznim generatorom algebarskim vezama, sa nekim od ulaznih generatora algebarskim vezama. Konkretno, u ovom slučaju će biti da je EG jednako U2. To će biti ta algebarska veza. Zbog toga se ovo zove algebarska degeneracija.
Ta algebarska degeneracija će da pokaže da ovaj sistem je zapravo sistem nultog reda. Ali taj sistem nultog reda ima izvode u sebi. Izvodi će biti struja I2 i izvod će biti struja I1. Zašto je onda to sistem nultog reda? Red sistema vam daje broj nezavisnih početnih uslova. Red sistema vam daje broj sobstvenih frekvencija. Koliko će ovde biti sobstvenih frekvencija? Tačno nijedno. To je to. Da li može da se napravi sistem koji ima sobstvenu frekvenciju? Može, ali taj drugačiji sistem. Taj će imati strujni izvor, to možete da probate sami, i kondenzator. I on će imati sobstvenu frekvenciju, a ta sobstvena frekvencija je da je S jednako 0. Ovaj sistem se nalazi u rezonansi za jednosmerni izvor struje I. I tada vam napon na kondenzatoru linearno raste. A upravo to, upravo linearni član, sekularni član, je karakteristika rezonansi. Tako da možete da imate kolo koje je za jednosmernu struju, za jednosmernu pobudu u rezonansi. I upravo sam vam naveo takav primjer. Sljedeći korak je da vidimo kako ćemo da se izborimo sa ovim i kakve će posledice to da nam napravi. Dakle, ovaj patološki slučaj koji vama izgleda sada patološki, vam je za energetsku elektroniku svakodnevni. Zašto? Sjetite se ovog. Otvoreno. Ovo vam je algebarska degeneracija. Svaki discontinuous conduction mod je algebarska degeneracija. Svako kolo koje ulazi u discontinuous conduction mod u jednom svom segmentu je algebarski degenerisano. I to će da pravi teške posledice kasnije. Dakle, ovo nije izmišljeni patološki slučaj koji je za zbirku zadataka, za zbirku dosadnih zadataka iz teorije električnih kola gde vas neko lovi na nekom singularitetu. Ovo je svakodnevna stvar. Ovo je svakodnevni problem. E, dužih ja, to je bilo sve za ovu nedelju. Hvala vam lepo, do drugi put.